Dobar dan svima. Hajde da odigramo jednu rapid partiju na 10 minuta. Crne figure. I hajmo neku sicilijanku ovde da odigramo. Igraću ovo Okelijevu. Igramo ovde što brže. Recimo dama c7, ajde, to je sad. Ovo ću sad da uzmem i igraću ovde sa idejom da dođem tu. Ako uzme, uzmem. I sad sam se rešio ovog slabog d pešaka. Sad. Rokirat ću. Igram tu recimo. Razmišljao sam i da li da gurnem B5 pa na B7, ali ipak ću ovde. Sad sam spojio topove. Znači mogu ili jednog ili drugog dovesti na D8. A sad ovo lukavo napada, ja ću samo skakač D7, branim to. I sad mogu B5 s idejom da gurnem i B4. Ovde sam sad možda već bolji. Velika razlika je što recimo guranje ovog pešaka je bez tempa. Znači ili ovog. Znači ja sad gurnem ovo, to je sa tempom nekim. Znači mora da praktično otvore linije, mora ili da pomeri lovce ili ovo da uzme. Ako uzme, uzeću, uzme ovo, igraću topa tu. Tako nišanim ovo, dao sam pešaka, ali s nekim ciljem. Sad i ovog drugog topa mogu tu. Na ovo ću igrati ovo, šta ću? Ajmo to pa tu, ako uzme ovo, uzet ću lovca. Dobro, neće. E sad je pitanje šta ja tu hoću. Hoću vratno skakač c5. Čak da dam još jednog pešaka. Znači, ako uzme, uzmem, dajem ovog pešaka. Oštra je pozicija sad ovde. H6. Dobro, tu je ovo fora što je sa šahom, tako da mogu to odigrati prvo. Hajde da uzmemo ovo, pa ću igrati G6. Ajmo damo tu. Puh, ovo nisam vidio. Aj, probamo ovako. Ako uzme, možda imam top C2. Top C2. Pa top C7. Ideja, ako uzme,
top c2, kralj c2, lovac b3, kralj b3, ne može kralj b3, mora se vrati i onda uzmem damu. Jedino je pitanje ako uzme top c2, kralj d1, kralj d1, kako onda? Aha, tu će. Dobro, ovo visi, ali sad imam dama d6 šah. Dama d6 šah. Definitivno ne smije menjati dame. Hajde prvo šah, šta ću? I sad možda mogu tu. Top e8. Ne znam da li to valja. Ovdje visi, možda može top f1, ali onda uzmemo ovo recimo. Može možda i dama d3 tu da igra, to je interesant, dama d3 je možda najbolje. Možda moramo onda dama f4. Da bih i dalje nišanio i ovog i ovog. Teško je reći sad šta i kako. Ali dama d3, verujem da je potez. Ovo dama, da uzme ovo, nisam siguran da je dobro. Posle ovog, ovo je sa tempom, onda ovi postaju ranjivi. Tu nisam više siguran da beli dobija, moguće da dobija. Ovako trenutno sigurno ima dobijenu poziciju, samo što treba naći dobre poteze. Ima dva pešaka više. Ja bih igrao da sam beli, vjerojatno dama d3. Sad to je... interesantno. Znači... ako bih se vratio tu... na dama d6 opet se vratim tu.
Hajde vidimo, možda će htjeti da ponavlja, ne znam šta hoće. Ajde tu da vidimo gdje će ovaj lovac. Prijetim sa dama jede. Malo mi deluje kao da Beli ne zna šta hoće. Sad preti mat. I sad ovo mi tek nije jasno, mogu i ovo da uzmem. Jako čudno odigrano. Ja sam bio izgubljen, borio sam se. Da, očajna partija. Ovo ne voli, ali uzmem G4, najbolje ovdje dama G5, dobro, H4, lovac E6, skakač D7, evo ovdje kao čist pešak više za belog, ali prosto meni ovdje deluje da mogu skroz igrati, ok. B4 mu se ne sviđa, to daje pešaka, ali lovac D3, to B8, to B8, šta je moglo bolje? Najbolje je skakač C5 odmah, ok. Ovdje skakač C5 H6, uzimanje, ne voli ni uzimanje. Sad G6, i sad sam ovdje izgubljen, dobro. To se potpuno slažem, F6. I sad dama D6 je loš, najbolje je, znači dozvoljava to. Samo da vidimo, na top C2 kaže kralj D1, to je ono što sam rekao, da praktično tu mi je ako malo teže šta igrati. I očigledno nemam šta. Dama E3, ni to mu se, šta mu sviđa, posle menjanja mislim da tu nema šanse, tako da ovdje sad nešto krećem da mutim i moj protivnik ne zna šta hoće da igra i evo sad ovdje posle dama 1 A3 je odmah izgubljen i ovdje sada prosto i lovac C4 je potes, ali loša partija. Ništa, toliko za ovaj video snimak.